osmom kolu prve lige Vojvodine dočekali smo ekipu Halas Jožef iz Ade. Utakmica je tokom čitavog dela bila puna intenziteta. Na kraju smo uspeli da izvučemo jedan bod. Sledeće kolo gostujemo ekipi ŽRK Debeljače iz Debeljače. Htela bih da se zahvalim publici koja je u velikom broju došla da nas podrži na ovoj utakmici, kao i na prethodnim, i na proleće ih čekamo u još većem broju. Pozdrav našim dragim subočkim gledaocima, pozdrav iz Bajmoka, gde se rukomet ponovo vratio, što bi rekli, na veliku scenu. Drago mi je zbog ove bajmočke publike koja zna šta je rukomet, zna šta je sport. Danas smo inače malo kiksnuli posle serije od 4 pobede, evo, igrali smo kući nerešeno, ali i to je sport, devojke su se borile, ne mogu im ništa prebaciti, jednostavno to je tako, nerešen rezultat. Drugo, protivnik je bio Ada, to je stari rival, Ada, Bajmok, to su veliki rukometni centri kad je ženski rukomet u pitanju. Mi smo tu sa nadeobi prvog mesta. Imamo i relativno dobar raspored, ovo nam je poslednje ovo jesenje kolo. Imamo još jedan derbi protiv Spartaka Debeljače. Nadamo se dobrom rezultatu, ali to su stari sportski prijatelji i protivnici. Kažem, još jednom posebno se radujem odzivu publike i videli ste kako navijanje i sve ostalo.